Gdje je sada naše nebo? Ko su ovi novi ljudi? Tako brzo sve se mijenja. Tako brzo sve se mijenja. Pitamo se kako dalje nastaviti starom cestom, ali snovi nisu više ono što su bili nekad. Pogledaj me jednom i reci, vidiš li dno u mutnoj rijeci? Moje su oči prazne i ružne, šta su se vidjele, samo nebo zna. Gdje je pobjegao ponos, koliko je sad daleko, kako zna da bude teško kada zavolite neko. Dosta više prazne priče, ne mogu da slušam sebe, a iz bunara neko viče, prazna rupa čeka mene. Pogledaj me jednom i reci, vidiš li dno u mutnoj rijeci? Moje su oči stare i ružne, šta su sve vidjele, samo nebo zna. Gdje je pobjegao ponos, koliko je sad daleko, kako zna da bude teško kada zavolite neko. Beograd, dobroveče. Večeras sjajni gosti. Upravo smo imali priliku da čujemo Tolju. Nešto kasnije ćemo pričati o njegovoj autorskoj muzici. Zaista snažna pesma. A Tolja inače priprema i koncert. Večeras sa nama, pored Tolje, Kiki Lesandrić. Najavljujemo veliki koncert na Tašmajdanu. A tu su Vladimir Tešović, Maja Nikolić iz pozorišta Lektira i Slobodan Beštić, prvak Narodnog pozorišta. Dobroveče i dobrodošli i hvala na izdvojenom vremenu. Dobroveče. Da damo prednost Kikiju, pošto sam čula da treba da ode ranije, ima neke porodične obaveze, nećemo da kažemo šta. Ili da kažemo. Pa da. Godišnica zabavljanja, u stvari 32 godine braka, zabavljanja i svega. Svaka čast. 1. juni uvijek je jednako. To se ne propušta. Pa naravno. I zbog toga još jednom hvala na izdvojenom vremenu. Veliki koncert na Tašmajdanu. Izvini, a prema što počnemo u mom koncertu, ja bih hteo da pozdravim Tolju, stvarno je super. I posjećaš me na Džonija Štulića, upoznali smo se negde tamo 78. U Zagrebu sedeo je na ulici, svirao je gitaru, ja i Jasenko Kovora koji je već bio. Tako da imaš tu neku energiju koju je imao i Džoni tih 70-ih. Nema veze, na dobrom si putu. Snažne pesme, zaista. Odlično. Jeste. Pa da, eto, 10. jun koncert, treći put u mom životu. Prvi put je bilo 81. nekog septembra, drugi put 87. I evo sad, 2017. kad bi ono, kad sam bio klinac, nepunih 17 godina, tamo neke 81. da mi neko rekao je 2017. ćeš sviraš u kovo. Biću živ, odlično. Kamoli koncert na Tašu treći put. I na kraju se ostvaruje. Pa ostvaruje se, eto i to ide. Ide tim svojim tokom. Taš se obnovio, onako baš je sladak. Pravo ono, beogradsko mesto za
ne samo za rock and roll, nego tu sam ja kao klinac gledao i Koridu. Bile su to razne gluposti, cirkusi, trke fića, mislim. Udarili su neke futbalske ogromne lopte, mislim. Šta se nije dešalo na tom tašu, ali taj taš je i grlom u jagode i klizalište i taj neki ono Beograd koji mi, koji smo, mislim, maštali smo svi o njemu i pamtimo ga. I ja uvek volim da dođem na taj taš da sviram. Eto, mislim da posle 37 godina gitare u ruci da ima nekog smisla da to, da zatvorim kao tempe. Po 80. mi izašao prvi singl. Ne vrvi dole, septembra 80. Tako da računa da je to 37 godina. To je onako jedan ozbiljan život, mislim, a kamoli karijera. Inače, uvertira za ovaj koncert bio je i novi album, odnosno retrospektiva, je li tako? I snimali smo nešto, neki izbor od nekih 30-ak pesama, ali to spalo na jedan CD od 20. Pesme koje mi sviramo, koje su na našim koncertima na listi i uglavnom tako sada zvuče kako su danas snimljene. Nastajale su od 81. pa do sve do nekih 2016. neke su nove, potpuno preokrenute sad u ovom trenutku, ali šta znam, eto, tako bend sad svira i meni je bilo drago da bar jedan segment tih godina nekako složimo jedan CD. Inače ste i na turneji? Pa, mi smo kao ono što kaže Bregel i Bob Dylan, mi smo stalno neki cigani na točkovima, stalno nešto putujemo, sviramo i sad smo, uglavnom kad dođe lepo vreme, mi se kao puževi se izvučamo, pa idemo negde. Tako da smo sad bili u Kanadi prvi put u karijeri, smo svirali u Kanadi, me stvarno divno. Kako te prošlo? Super, divna su mesta. Taj tip što je organizovao, jedan stvarno odličan organizator, je ispoštovao našu želju da budemo u rock'n'roll mestima. To su zaista divni prostori kakve, mislim, nikad u životu nismo svirali na takvim mestima. To su oni pravi, oni izanđali, pravi rock'n'roll prostori gde je svirao Springsteen, ne znam, Sting, Snow Patrol pre nas, ne znam kako. I kako je to prošlo inače? Kako je posjećaj? Je bilo super. I Kanadžana? Bilo i Kanadžana, ali uglavnom su ono, naši. Ali to su naši ljudi koji su otišli, neki su otišli 80-ih, neki su 90-ih različite generacije. Uglavnom, jedino što su mi nedostali klinice na tim mestima zabranjeno da dolaze 22 godine ono, zbog alkohola, točno alkohola, onda ta publika nije bila tu prisutna, pa smo odlučili da sledeće godine ponovimo kanadsku i američku turneju, pa da idemo na mesta gdje mogu da dolaze i mlađi, koji su nam u stvari osnova naše publike, tako da ćemo svirati u Torontu na jezeru, pa onda idemo dalje. Vratit ćemo se na priču o koncertu na Tašmajdenu. I vi, glumci, inače imate priliku, u stvari dosta prilika, i da putujete i da predstavite predstave koje ovde igrate u inostranstvu. Kakve su reakcije, evo, Slobodine, da krenemo od vas? Evo, nas dva zajedno treba da idemo u kinu. Dama s kamelijama, je li tako? I to će da bude. Sad ja ne znam, nikada sam bio tamo i pretpostavljam da ta vrsta komunikacije sa publikom u Kini, da ova predstava, neće imati tu vrstu interaktivnosti koju ja lično volim u pozorištu, koja je mnogo direktnija, žešća, bliže rock'n'rollu nego ili jednoj klasičnoj formi. Ali u nekom smislu mi tu sad vršimo neku misiju, jel, nešto što smo mi uradili, postigli, napravili, pa pokazujemo nekoj drugoj publici koja će to možda da prepozna, da im se nešto svidi. To je prvi put da idete u kinu? Meni prvi put, da. Jugoslovensko dramsko već igralo dve ili tri predstave i mi sad nastavljamo tu tradiciju sad već, jel. Maja je inače dobila, igra alternaciju, jel tako? Da, alternaciju, tu ulogu Olimpije igra Bojana Stefanović. Ja sam uskočila u aprilu mesecu. To je prvi put da igraš u... Prvi put u Narodnom pozorištu, da. Gostovala sam sa Srpskim Narodnim pozorištem iz Novog Sada u Narodnom pozorištu. Ali ovo je prva uloga u Narodnom. I prvo veliko putovanje. I prvo veliko putovanje, da. A ti, Vladimire? Ja gostujem sa predstavom Karamazovi, kad smo već kod gostovanja. U Ariolu, što se na srpskom kaže Orel, u Rusiji. To u odnosu na ovo putovanje deluje kao kratak put, pa da ima da se ide jedno 400 km od Moskve. I tu već znamo, pošto smo već jednom, ja sam išao jednom, moj kolega Žarko Stepanov je išao pre mene, još u Petrograd. A mi smo išli, već smo bili u Rjaznju i već znamo, prilike reakcije su jako dobre. Što je nama divno. Da, ne, oni razumeju sve. Razumeli bi i bez titlova, iako imaju titlove na ruski jezik. I odlične su reakcije, što je, mislim, mi ipak igramo Dostojevskog,
u Rusiji, to je kao kad bi oni došli ovde kod nas da igraju Nušića, koga mi svi igramo. Da, inače, to je taj link koji vas spaja. Jeste, jeste, svakako. Trenutno. Pozorište Lektira, je li tako? Da. U ponedeljak ste imali premijeru, a Slobodan inače priprema Sumnjivo lice u Narodnom pozorištu. Premijera tek treba da bude 21. je li tako? 21. u junu. To je sad u procesu proba. Ja upravo, evo sad, mislim, završili smo probu pre par sati, dolazim onako iz probne sale, trenerku sam jedva skinuo, istuširao se i dotrčao. To je onako jedan lep i ozbiljan proces koji vodi Andraš Urban, reditelj koji je radio Rodoljupce ovde u Narodnom pozorištu prošle godine. I on je poznat kao reditelj koji voli da zaoštri temu i da nekako nađe neke društvene teme koje su jako aktuelne i da kroz tekst koji radimo nekako ljude budi, osvešćuje. To je bliže onom brehtovskom pozorištu, imam puno pevanja songova, ja koji nemam sluha, ja sam se raspevao godinama već u Narodnom pevam. I ovde isto imamo... Pa možda na kraju završiti i u nekom ciklu. Ko zna šta će da se desi na kraju. Ali mi te songove koristimo brehtovski, znači to su songovi koji su glumački songovi i one govore neke ozbiljne i žestoke ideje kojima zapravo publiku pokušavamo da provociramo i da ih probudimo i da ih nateramo da imaju nekakav stav, a ne samo da sede i gledaju i da uživaju. Digla se zavesa, crveno pozorište, divno, sve meke fotelje, pa gledamo predstavu, pa odemo da večeramo i zaboravimo da smo bili u pozorištu. Znači, Urban voli i mi, ja isto to volim, stvarno jedno angažovano pozorište koje ljude privlači ne samo da ih zabavi, nego i nešto da ih nauči. I njegovo Sumnjivo lice bit će malo drugačije. Ne znam kako će izgledati do kraja, nije nam saopštio. To je sad taj proces i on tako radi, voli da vodi glumce, a da mi ne znamo baš do kraja kako će to na kraju da izgleda. Kao kada snimate film. Pa, da nas filmu znaš scenariju, pa ipak postoji neka, kako da kažem, nit. Međutim, ovde kod ovakvih reditelja, u ovakvim procesima, reditelj može da izvrne situaciju na potpuno drugi način, kao što se u Rodoljupcima desilo. Pa smo mi bili šokirani kad smo shvatili šta treba da igramo. U ovom smislu mislim da Urban ima svojih nekoliko rešenja koje nam još uvek nije otkrio do kraja, ali mi sad na improvizacijama radimo jedan proces koji je šta može da bude dramsko u Nušiću. Znači, na koji način se Nušić tretira kao kritičar društva. On je uzeo vrlo ozbiljne teme. Evo, Sumnjivo lice govori o korupciji. On je bio u zatvoru zato što je napisao stih Dva raba. To je jedna vrlo bezazlena pesma. Međutim, on je propatio na političkom planu zbog toga i taj komad Sumnjivo lice i nije izvođen, ja mislim, 40 godina iz straha. On sam je pričao da kad je postao upravnik Narodnog pozorišta, otvorio je fioku, taj tekst je tu stajao, on ga je nudio već godinama pre toga raznim upravnicima i svi su ga odbijali, rekli odličan, ali nije vreme. I onda on, kad je postao upravnik, otvorio tu fioku i rekao odličan, ali nije vreme i zatvorio ga, jer je opasan. Znači, ako je to u ono vreme bilo opasno, šta je danas opasno? E, to je naša tema. Šta mi možemo u savremenom kontekstu da kažemo i pokažemo ljudima ko je danas jerotije? Da li je to samo taj neki glupi masni kapetan koji ja to ne zna, ili je to možda neki legija? To su naše teme. Zanimljive teme. Vrlo, vrlo zanimljive. To pozorište čini živim. To je za razliku od filma koje onako, što kažeš, striktno i sve jasno kad imaš scenariju i postavku, a ovde pozorište zna da bude potpuno neki živi organizam i sve zavisi od samog režisera, ali naravno i od cele ekipe. I ja sam imao prilike, mislim, radio sam jedan put sa divnim čovjekom, Tomažom Pandurom, koji je pokojni i čak smo, baš onako, uživo sam u tom Gatini smo radili zajedno i puno iskustva sam prenao upravo u rock'n'rollu, zahvaljujući njegovom poimanju sveta, a i same umetnosti koje je zaista bilo fascinantno. Tako da je to u stvari jedan svet koji je živ i izuzetno zanimljiv, bar za mene. I to je ono što u stvari poželjete toliko godina i čini opasnim i društveno odgovornim. To je u stvari suština. Zanimljivo je to čitanje Nušića. Gde prestaje komedija i gde počinje drama?
Evo, to sad upravo istražujemo. To su današnje, evo, danas, juče, prekjuče, to su bile improvizacije. Krenemo da govorimo tekst sa okolnostima, da je to jako ozbiljno, jako dramatično, da ta sumnjivo lice predstavlja neko lice koje stvarno predstavlja opasnost za ovu državu i da mi moramo da ga uhvatimo. I onda istražujemo tu, to su sad improvizacije od kojih ko zna šta će ostati, ali je čudno i zanimljivo dešava se da nekada ti apsurdni Nušićevi tekstovi igrani užasno ozbiljno, kao da igramo Tarantina. Odjednom to tako postane bizarno, mi smo jako ozbiljni, stalo nam je do tih ciljeva koje su ciljevi naših likova, a izgovaramo plava riba, kljukana dinastija. To deluje vrlo neobično. Nama sad u procesu, ne znam šta će ostati na kraju, ali mene kao glumca nekako inspiriše strašno da istražujem u tom pravcu šta sve može da se pomeri. I evo, to je sad jedan eksperiment. Ne mogu da kažem baš da plivam kao riba u vodi u tome, vrlo se, ovako, nije mi lako, ali vredi. Pa čak i ako rezultat i ne bude ono uspeh, nešto smo pokušali da pomerimo neke granice u načinu mišljenja. I to u umetnosti je strašno važno. U društvu, u svemu, da pomerimo kakva je naša percepcija realnosti. I u pozorištu lektira se pomera malo, je li tako? I provocira. Da. I podstiče mladež ponajviše da dođe i da pogleda vaše predstave. Četiri ste imali premijere. Četiri, Romeo i Julija. Inače, novo pozorište u pitanju, da ukratko objasnimo o čemu se radi, da bi ljudi koji nas gledaju imali predstavu. Izvolite. Praktično 1. marta mislim da je bila premijera Romea i Julije, onda je bio Jazavac pred sudom, Faust i Narodni poslanik. To su četiri velika dela. Naravno, mi nemamo ni mogućnosti da ih igramo integralno sa svim likovima i u punom trajanju. Predstave traju 45-50 minuta. Poslanik je bio, mislim, 55, ali to je to. I imaju 4 do 5 likova najviše. Ono što je zanimljivo, što je improvizacija u pozorištu lektira i što je zanimljivo za ovo pozorište, to je taj drugi deo kad se završi predstava, u stvari drugi i treći deo. U drugom delu postoji moderator koji kaže nešto o delu, a onda učenici smeju da pitaju glumce koji ostaju u svojim likovima bilo šta što im nije jasno u vezi sa delom ili njihovim likovima. Glumci moraju da odgovaraju iz likova. Znali, ne znali odgovor, moraju da ga smisle u tom trenutku. Lepo bi bilo da poznaju svoj lik toliko da na bilo koje pitanje mogu u trenutku da odgovore. Ako ne mogu, moraju da smisle. A u trećem delu odredi se jedna scena koja se igra do određenog momenta, onda se zaustavi i onda učenici mogu da predlože kako će scena ići dalje svojim tokom od tog trenutka u drugom pravcu od onog kako je napisano. I onda se improvizuje nekoliko puta po njihovim predlozima. I to je jako zanimljivo. Naravno, srednjoškolaca ima i onih nebirnih i sve, ali jako je zanimljivo videti oni kako manji. Se oni svi umire, svi su koncentrisani i prate i učestvuju. Čak su i učestvovali u Narodnom poslaniku, u nekom trenutku se javlja glas naroda. Yes. I oni su neverovatno bili tačni kao po tekstu. Oni su se uključili i govorili i tako je, i ua, i dole blada, yes. I sve što je. Ali su nekako sami kroz našu igru osetili trenutak kada i stvarno u tom trenutku se to proradilo. I ja znam da smo, koleginica i ja, iza da su nam se ježili obrazi. Tako kao da je to sve bilo po dogovoru, zapravo to je došlo do njih. To je ono što je važno, da je prilagođeno, da oni... Zapravo Narodnog poslanika ste igrali sada u ponedeljak. Tako je. To je četvrta, rekli smo, premijera. Igrali ste, osim Narodnog poslanika, još jednu Nušićevu predstavu, ili tako? Ne, igrali smo Petra Kočića, Jazavca pred sudom. A, Petra Kočića, dobro. Šta ja još? Ja sam Narodnog poslanika. Romea i Juliju. Dobro. Šekspirovu i Faust. A, i Faust. Dobro. Koje je najneobičnije pitanje, eto sad, kad ste počeli tu temu, koje su vam postavili učenici koji su vas gledali? Je li bilo iznenađenja? Pa nije, meni konkretno nije. Dešavalo se u Jazavcu pred sudom kad smo igrali, što ja konkretno igram nemačkog sudiju, onda ima jedan deo kada sudija sa pisarom priča na nemačkom, ali oni nas nisu dobro čuli, onda je jedan dečko pitao, a zašto vi ne pričate zaista na nemačkom?
sam ja rekao tačno po replikama šta ja kažem pisaru, šta meni pisar odgovori, a onda je bio zadovoljan i spolovan. To je to. Tako da mogu da pitaju šta god i padne na pamet. Da budu oni vrlo konkretni pitanje. I umeju da iznenade pitanje. Tako je. Čak i u tim rediteljskim rešenjima koje oni nama ponude kroz improvizacije. Zaista, umeju da iznenade. Da. A negde su i Kikijeve pesme lektira za nas. Pa, imam jednu zvaničnu. U Vojvodini je jedna mala knjižica koja se zove Rekla da u mojoj glavi čuje gitari bubljeve ušla u osnovnu školu. To je jedna priča o nekoj devojčici koja živi u razvedenim roditelji. Tako pa sluša moju pesmu i onda po to je tako nastala jedna lepa knjižica koja je tu ušla u lektir. Zanimljivo. Pa smo bili čak i u Srpskoj crnji, onda smo svirali te pesme zajedno sa... I ta interakcija između đaka koja je zamišljaš kad ono, kakav sam ja bio kad sam bio njihovih godina i šta sam imao u svojoj glavi, a šta se na kraju desilo. Je, tako pričali smo i saznaš neke divne stvari kao što vi saznate sa tim mladim ljudima koji su otvoreni, jednostavno su potpuno otvoreni za komunikaciju, da uđu u taj svet koji možda i ne poznaju. I to je ono što je zaista lepo. Pomenuli smo interakciju na koncertu, bez interakcije s publikom, nema ništa. Da, to je onda samo tonska proba. Onda je samo tonska proba. Vežbate svaki dan. Pa, mi retko kad vežbamo, ali sad smo se malo... Odlučili smo da ubacimo neke pesme koje nikad nismo svirali. Upravo zato što smo u Kanadi nekom... Ajde, sviraj, Johnny je krenuo rat, to je pesma iz 81. Ja znam da je moja, ali ne znam ništa više o tome. A onda on... Čovjek traži uporno, ajde svire, zove, ne znam bre čovječu, znam ja. I to se dešava. I onda ono cirate, tako da, to je ono lepo, onda publika se dere, smeje, mislim, dobro. I onda smo znači da neke pesme tako malo da i osvežimo, a i svirat ćemo dosta dugo. Mislim, ja ne volim baš pretjerano dugo da bude, ali znači ima neki, ja mislim, neko vreme koje dozvoljava muzici da bude živa, posle toga pada. Koliko je to? 2-3 sata? Nije, 3 sata previše. Evo, tonsi ti nikad ne svira više od sati 40. To je neki optimum da si ti koncentrisan na to što radiš. Ili pozrište koliko treba prestao. Neki put zna da bude i dugačka ili film da te zadavi, ali neki put i treba. Međutim, mi sviramo nešto preko 2 sata. I osjeti se, jednostavno smo zadovoljni u tome. Tačno idu, ja i nemam taj nekako programirani spisak. Ovog puta RTS nam snima koncert, pa traže od mene da imam neki zvaničan spisak. Ja kažem, to nemam. Sviramo, pa kako ide. Počinjemo iz glave, malo pogledam na sat da vidim kako mi ide vreme. I to je ono što sam radio sa Tomožom. Preslušao moje pesme i dao mi je neke savete kako, kao u dramaturgiji, kako ide, gde ti je katarza, gde ti je, gde mora da padne, gde moraš malo da nešto kaže. Mislim, to je taj jedan režisirski pristup celom poslu koji, u stvari, izuzetno meni bio dragocen. Mišljenje jednog čovjeka koji zaista tako i žive, tako je radio. I onda ja to radim malo iz glave, ali opet imam neki kostur svih tih pesama, ali znamo kako je završao. Znači, iznenađenje će da bude utoliko što će biti onih pesama koje su možda malo zaboravljene. Naravno, bit će to... Pa vraćene na sve. Biće, stvarno, ja mislim, ovog puta stvarno sam... I zaboravljeni, naravno. Naravno, zaboravljeni. Pa kako će. U čast našem Lazi Ristovskom koji bi sa mnom provao to pred jednom bendu, a više ga nema, ali u svakom slučaju uvek u Beogradu volim da to naglasim i da sviramo tu pesmu posebno ime Luča. A s druge strane, kažem, imat ćemo super, stvarno savršen zvuk i svetlo. To je Sky Music, je stvarno dobila neku novu opremu koja se pripi testirama na kašu i mislim, to je stvarno onako napredak, tehnološki toliko napredak, velik da je to iskorak za nas. Mi smo navikli da sviramo na raznim lavorima, to nama nije problem. Od kada smo bili klinci i pankeri, mi smo sviramo na raznoraznim i pojačalima i uređajima. A recimo, bio običan vaš koncert u Areni, gledala sam taj koncert? Jeste, to je bilo toliko tehničkih krivina, da ne mogu ti objasniti koliko smo se mi mučili. Ali ne čuje to puno. Ali da, bio je super, na kraju je sve nekako izađe. E sad, ja volao bi da ovog puta bude zaista to suprotno, da to jednostavno izađe sve tako lako i da to lako se uradimo, pa na kraju život će da odloči, da se nikad ne znaš. Da čekamo 10. koncert. 10. Sada idemo... To je to, 10 dana još 10 dana. A sada slušamo Tolju. Izvolite. Evo, jedva čekam da čujem. Samo da se zahvalim na lepim ovim kritikama. Hvala puno. Thank you.
bolje kad te ostave, tada znaš da si sam. Tvoj život kad te postave, uzmu ti sve i otplove. Da li si ikada pitao sebe šta je to što zaslužuješ? Kad nikog nema pored tebe, kad u mislima putuješ. Sreća je biti ono što jesi, ti znaj. Svi smo u istoj koži, svako plaća svoj kraj. Sreća je biti ono što jesi, ti znaj. Svi smo u istoj koži, svako plaća svoj kraj. Biraj. Da li si ikada pitao sebe šta je to što zaslužuješ? Kad nikog nema pored tebe, kad u mislima putuješ. Sreća je biti ono što jesi, ti znaj. Svi smo u istoj koži, svako plaća svoj kraj. Sreća je biti ono što jesi, ti znaj. Svi smo u istoj koži, svako plaća svoj kraj. Biraj. Bravo i svaka čast. Inače, Tolja, odnosno Anatoli, sutra u Domu omladine ima koncert. Je li tako? 20 godina... Strah od Jackie Chana i Belo Boji. Znači, Strah od Jackie Chana, Belo Boji i Tolja. Dobra zabava, je li tako? Kad počinje tačno koncert? Pa ja mislim u 9. Trebalo tako nešto. Obično pola 10, to bude tako. Pa neće sigurno da vas publika sad čeka. A to već ne znam. Hoće sigurno. 20 godina ste na sceni, je li tako? Ja sviram. Muzika. Pa dobro, nisam se baš ovako više odbaviti s ovim. Ja sam to svirao, znači po klubovima i tako. Ima bendova, ima Aeroplane, onda radili smo više kaore. Kako da kažem? Ima bend Capo di Macchina, to imam jedna pjesma samo ima. I imam ja nešto što sam ja snimao sam, ovako to. Ali tek treba da bude kao neki album i to. Sad ne znam. Zapravo ovaj koncert ti je dobro uvertira za album. Pa da, to je, ovo je to u stvari, da. I možemo da obradujemo naše gledalce, je li tako? 2x2 karte za sutrašnji koncert. Možete da nam se javite na broj telefona 3612111. 3612111, dve karte za Toljin koncert sutra u 21 sat u Domu omladine. A mi nastavljamo dalje priču sa našim gostima. Slobodane, vi ste prilično angažovani. Zapravo, svi ste prilično angažovani i na 100 strana, da tako kolokvijalno kažem. Nemanjiće ste mi pomenuli. Da, to je bilo da, poslednje ovo što sam snimao. To je, mislim, Nemanjiće se još uvek snimaju. Ja tu igram Aleksija Anđela, Vizantijskog cara. To nije velika uloga, ali je jako dobro napisana i ja sam bio presrećen da sam dobio tu ulogu. Jer je u te tri scene, u tri epizode, potpuno razvoj lika i karakter urađen jako dobro. Napisano je, dakle, u tom smislu veoma vešto. I meni je bilo strašno inspirativno da pravim tu transformaciju od jednog do drugog do treće, mislim, od jedne do druge i treće scene. Mislim da su, dugo sam čekao priliku da se kod nas snimi nešto kao Nemanjić. Jer ja smatram, kad pogledaš Šekspira, on je tamo opisivao te istorijske hronike, englesku istoriju, a mi imamo takvu istoriju, Nemanjića, srednjevekovnu istoriju, iste priče. Znači, samo nam fali Šekspir. Da imamo... Neko znači, da to uobliči. Da. I verovatno je bilo do sada postojala nekakva bojazan, strah ili nemam pojma šta, da to je suviše komplikovano.
Ali na kraju krajeva čovjek mora da počne od nečega. Imali smo boj na Kosovu, znači to je bila pre 20 i nešto godina je snimljen taj film. E sad ja osjećam već dosta veliki napredak i u dramaturgiji, i u pristupu, i u vizualnom izgledu, u kostimima. Čuo sam da su kostimi savršeni, bar... Ja ovo što sam video, znači i ono što sam ja nosio, jeste. To je zaista vrhunsko. Kažu da su baš autentični kostimi. Da, i ne samo što su oni kvalitetno izrađeni, nego su oni rađeni po liku. Tako da je, recimo, koncept lika, ja sam sa kostimografom i posedeo i pričao i on je napravio prilagođenja kostimu tako da taj karakter izađe u prvi plan. E, to je nešto što je dragoceno i što je meni, recimo, nedostaje kad gledam naše serije i televiziju i film takođe. Taj studiozni rad, to što vidimo, recimo, kad gledamo Rim, Tudore, engleske serije, a zašto mi kao ne možemo to da napravimo? Možemo. Imamo materijal. Mislim na ljudski materijal, mislim na istorijski materijal i imamo ljude koji to umeju da uobliče, koji rade u inostranstvu na istim tim serijama, a kod nas to ne rade. E, zato su Nemanjići u tom smislu značajni. Inače je serija edukativnog karaktera pre svega, jel? Jeste, pa mislim sada edukativno. U tom smislu ona mora da izvrši tu edukativnu funkciju, tako da upoznavanje publike sa tim nekim istorijskim činjenicama koje nisu baš onako sasvim opšte znanje, mislim da je i ta funkcija jako važna. To možda, recimo, u mojim scenama meni lično ponekad pravilo problem, jer imaš dugu rečenicu koja ima partneru koji ti igra brata, moraš da mu objasniš da je on tvoj brat, da ti je car, da sve je onako istorijske činjenice, ali negde i to kao na televiziji taj žanr takođe mora da nosi tu vrstu edukativne uloge, tako da smo se mi malo borili sa tim, ali smo naučili da savladamo rečenicu i da pokušamo da ona zazvuči prirodno, iako ima u nekim trenucima možda suviše tih istorijskih podataka. Dobro, u svakom slučaju je dobro da smo se konačno setili da obrađujemo tu epohu, da počnemo odatle zapravo. To je obilje materijala, inspiracija, ne samo u istorijskoj građi, nego u savremenom životu. Ono što sam ja kroz tih 12 epizoda, sve sam pročitao, video nekako ta glavna linija koju je Gordan Mihić izvlačio i na kojoj insistirao jeste ta nesloga među braćom, koja je osnova u priči, ali šta to znači danas nama? Mislim, to se nekako nameće i ako gledaš sad ti tu istorijske kostime i tu neku epohu, ipak se pitaš, pa dobro, mi živimo u suštini isto to i danas. Samo na nekom drugom planu, na malo drugačijim kostimima, ali to pitanje nesloge, pitanje razdora, nesvesti, da moramo da se nekako iskupimo kao ljudi, kao narod, da sami sebi pomognemo, a da ne čekamo nekog drugog. To pokreće Nemanjići, recimo, to su meni pokrenuli. Mislim da je na mnogo nivoa i mnogo planova vrlo značajno. Kiki, koji žanr vi najviše volite? Ja volim, ako gledam, volim filmove koji nisu američki. Volim italijanski film od njihovog neorealizma pa do francuskog takođe. Volim engleski film koji kod nas nije toliko zastupljen, ali ja sam čovjek koji je svoju mladost proveo u kinoteci. Slušao sam ploče, čitao sam knjige, išao sam u kinoteku kad god sam mogao i tu sam našao toliko divnih, šta znam, misli za pesmu, jednostavno za razmišljanje, da i često i dan danas odem i gledam te neke filmove koji nisu mnogo popularni, nisu nešto mnogo značili, ali su za mene puno. Ostali su nekog traga. Ja volim, kažem, taj neki autorski film, volim autorski, mislim, volim i pozorište svakako i mislim da to zaista otvara čoveku stranu duše koju ne može da dobije sedeći pored televizora. Mislim, taj instant koji ti nudi svakodnevni život moraš da nekako razbiješ sa nekom svojom interakcijom, kad smo već pominjali, i učešćem u tome da istražuješ, jednostavno da tražiš neke lepe knjige, neke lepe reči, neke lepe slike, neke koje mogu da ti inspirišu, da budeš jednostavno korisniji za sebe i za sve oko sebe. I to je
to je stvari prava suština umetnosti, a s druge strane, ovo je lepo o Nemanjićima kad smo pričali da, verovatno, ja mislim, velika većina Srbe ne zna suštinu i te veličine Nemanjića i njihove propasti i naše propasti, uopšte te, kako da kažem, duhovnosti Srbije koja traje toliko godina i uspevamo nekako da se izvučemo iz svih tih svojih grešaka, nekako i ponavljamo ih uporno, ali opet s druge strane mislim da je lepo toj novoj generaciji upravo naglasiti, jer Gordan Mihić je ono, prvo mi je bio komšije smo sa Banom Brda, znamo se onako, uvek sam poštovao i to što radi, uvek to lepo, fantastično mi je. Ali upravo to da se novoj toj generaciji predoči, u stvari, da je sve u tvojim rukama, da nekako vratiš se toliko godina unazad, pa i danas pogledaš da su u stvari ti razdori između najbližih ključni za to da opstanemo. I samo se ponavlja. Tako je, da smo mi prvenstveno... Pa ono, tri stvari ja nekako sam naučio od kad sam bio mali, da imaš tvoju porodicu, prijatelje i državu. To su stvari sa kojima ne bi trebao da se trguje. I onda kad to imaš, uspostaviš kao neke zlatni presek tih vrednosti, onda u principu ti nekako lakše ide da prebrodiš sve te poraze koji su gotovo svakodnevni. I suština je da moramo i da porazmislimo i kada pogledamo predstavu i film i seriju i kada slušamo muziku. Pozorište Lektira, opet se vraćam na vas dvoje, da se malo hvalite. Dosta toga ste uradili za malo vremena. U martu ste počeli, je li tako? I četiri premijere. Nastavljate od septembra, je li tako? Da. Ali ja bih voljela da spomenem naše kolege. Dakle, predstavu je režirao Mihajlo Laptošević, glumac i reditelj. I u predstavi igraju još... Da, postoje dve ekipe. I u zavisnosti od naših zauzeća imamo osim alternacije. To je princip. Tako je, to je princip. Svaka predstavlja. Svaka podeleta. I to su, dakle, da spomenim, Strahinja Blažić, Đorđe Marković, Maja Lukić, Mirjana Trebinjac, Anita Stojadinović, Daniel Kovačević. I nadamo se da ćemo od septembra nastaviti. Inače, igrate u Božidarcu, je li tako? U Božidarcu, Radoslava Grujića 2, to je bivša Božidarađije. Da ste planirali možda i gostovanje po školama ili to nije? Da, to je predstava Jazavac pred sudom, je imala jedno gostovanje u Grodskoj, to nam je prvo gostovanje sad. A planiramo gostovanje, pogotovo sa tom predstavom na Kosovu i Metohiji, Republici Srpskoj, jer je to predstava koja... Kao i ostalo, ali to je baš predstava koja treba da se vidi i van granice ove zemlje. Jasno. Moram da vas prekinem sada, idemo na reklamu. Kad shvatiš da vremena nemaš, da se mijenjati moraš, ispi zadnju čašu i zažmiri. I heroji zažmire pred početak. Onda sve krene svojim tokom, zapjevaj svoju najdražu pjesmu i pokaži svoje tamno mjesto, zaboravi sve, sve što je svjetlo. I heroji su tražili mrak, i heroji su tražili mrak, hej! Pomisli na sve lijepo nakon toga, pošalji prijatelju novu adresu i zažmiri,
pred početak i zažmiri, pred početak i heroji zažmire, i heroji zažmire, pred početak. Bravo, Tolja. Hvala još jednom. Da podsjetimo samo naše gledaoce. Sutra je koncert u 21 sat u Domu sindikata. Dobra zabava, koncert pretpostavljat ćete Dom omladine. Zašto ja pričam Dom sindikata? Ne znam šta mi je. Nešto se čudno dešava. Pa neki dom je u pitanju. Dom omladine, naravno. 21 sat. Nastavljamo priču dalje. Kiki, novi spot za staru pesmu. Pa ono je nastalo, komponovao sam negde 84. čini mi se. Imala je neka 2-3 života, neke 2-3 verzije, otko znam, ali nikad nije imala sliku. Uglavnom su, ili to su bile neke na YouTube-ovima, ono kad su skidali sa nekih TV programa iz 80-ih, ali ta pesma prvo nikad nije zvučala ovako, a pogotovo što nije imala ekranizaciju. U vreme kad je nastavila, mi nismo ni maštali o spotovima, pošto su bili nemogući. Kad je, mislim, to je bila jedna... E, to je malo drugačije izgledalo. Da, pa drugačije je bilo vreme, mislim, u to vreme. Retki su bendovi koji su snimali te spotove. Mislim, počinjalo je tamo početkom 80-ih, je već video imao svoj život. A koliko se ja sećam, to je izgledalo studio i jedan kadar i čao. Da, dosta jednostavno. Imali smo tu neke naše prve pokuše sa Borisom i Tuckom, sa tim njihovim estetikom koja je bila drugačija, ta bela pozadina sa nama klincima u nekim modelima i tako. I sad gledamo novi spot. A novi spot je dao je zanimljiv scenarijo koji su momci iz Bijeljine uradili. Eto, gde su nabavili auto? Auto je, da, ovaj kombi je moje godište, 61. Olupina. Tako da smo našli smo ovu bubicu u Folciku, koga se sećam, i moj otac je to nekad vozio. Eto, tako, svi ulaze u taj kombi i niko ne izlazi. To je bila ideja, sada smo imali neki veći budžet, pa bi se to možda i još i bolje uradilo. Sasvim slatko i, mislim, uživo sam 2 dana radeći sa tim potpuno novim ljudima, nisam ih do sada poznao. A se sećate pesme Kada sanjamo? Kako da ne? I ovo, eto, ona generalno je finale u Sarajevu na koncertu u Skenderiji. Tako se to slučajno desilo i onda je lep način da se ta pesma zaokruži. Hipi malo. Hip. Čak pominjem i zakintost. Tu sam oni su pitali, oni imam maturi hipi koji kao prolazi, a pošto sam ja vezan za zakintost, znači, genetski, u svojeg genetskog. DNK mi je tamo. Tako da ovdje sam ubacio tu tablu. Tablu da skrenem pažnju da može i tamo da se od autostop. Sad samo da zamolimo režije da nam pusti i zvuk. Što bi rekao Gaga Nikolić, daj pusti tom. Onaka, šalim se. Ja ne znam da li ću moći da sanjam ovaj put. Sanjam o boje, nije važno da su moje ili tvoje. Ljubiš me na ulici, ne znam da li je gotovo. Al da li pamtiš ovo? Što sam rekao, svet je lep kada sanjamo, kada sanjamo, hajde zajedno da sanjamo, da sanjamo, svet je lep kada sanjamo, kada sanjamo, hajde zajedno da sanjamo, da sanjamo.
I ovo je, na kraju ovog spota vidimo i deo koncerta, je li tako? Da, tu smo došli, pa kao ispalo je slučajno da taj kombi stigao do te salice, u stvari sale, gde smo nekad kao klinci svirali u Skenderiji u Sarajevu i ispalo je lepo baš. A tamo ste pre mesec dana otprilike svirali? Kad je izašao tačno spot? Pa ja mislim možda tri nedelje, dve ili tri nedelje mislim. A koliko je sad to bitno na YouTube-u, koliko imate pregleda? To zaista nije bitno. Mislim, bitno je za neki žanr muzike, jeste bitan, za drugi nije. Ja se rukovodim sa drugim merilima. Novi singl Rolling Stonesa se pojavi i ima možda posle pet, šest meseci ima blizu milion ili dva miliona pregleda. A kod nas ima, jedna narodna pevačica ima 35 miliona. U zemlji koja ima 6 miliona. Nešto čudno se to dešava. Nešto čudno se dešava. A opet ta pevačica ne može da napuni, mislim, autobus. Ali sa 3, ja kažem njoj, sa 35 miliona snajke ti bi trebala da sviraš na Wembleyu, sigurno si. Da će imati 19 Wembleya puni. I onda tu nešto nije, za zemlju... Znam kako u Grčkoj, gde puno radim, kako izgleda od prilike, da su njihovi ti pregledi idu do možda 2 miliona, milion i po dva, to su baš velike onako. Nema lažiranja kod Grka? Pa nema razloga zašto bi lažirao, mislim, to je to. Ako te vidi 10.000 ljudi, 10.000 ljudi, to je veliki broj. 300 je veliki broj, milion. Moj najgledaniji spot imaš 7 miliona, mislim, to mi je onako činjenica da to 7 miliona ljuda videlo, ali to je meni onako fascinantno, jer nema nas toliko. Mislim, nema nas koliko koji se obraća, pričamo istim jezikom u toj zemlji, mislim, ima nas 6-7 miliona, mislim, nije svako vidio. 7,5, otprilike. Pa da, ali rock'n'roll sluša, mislim, relativno, ajde kažem, skroman deo, i od uvek je to tako bilo, nikad to nije bilo nešto veći. Kad je dugme bilo najpopularnije, oni su prodali 300.000 ili 400.000 albuma, onda dođe Lepa Brena i proda 1,5 miliona iz zezanja. Mislim, to su... I to ne samo u Jugoslaviji, nego i... Najveća, najpopularniji band. Te kategorije, ona je bila nešto drugo. Tako da uvek je naša populacija tražila nešto drugo, ali opet, s druge strane, mi smo uporni svi kao korova, nego stalno nešto, ti ga sečeš, opak, izađe. I onda se pojavi, evo što kažem, i Tolja je aktivan. Ja volim kad neko ima svoju muziku, to je, pesma mora da nastane iz nekog razloga, iz neke frustracije, iz ushićenja. Iz neke emocije. Naravno, ako je pravi zbog toga da bi imao 9 pesama na nekom proizvodu koji ćeš da nekom prodaš da bi imao nedeljni život, to nema smisla. Ona mora da bude povod za sve, to mora da bude neka patnja, neki bol obično ili neka velika sreća, ushićenje, kažem, pa se sve to skopi, neka pesma bude tužna, neka vesela. Ali neki zaista pravi razlog mora da postoji. Slobodane, vas da pitam, popularnost, odnosno, da, popularnost u pozorištu se meri brojem publike, odnosno punim salama. Da, tu se slažem. Znači, pozorište gleda jako mali broj ljudi. Ali puno dosta. Pa jeste puno. Mali broj ljudi, ali su verni. Jesu verni, ali to je, kako da kažem, procentualno mali broj ljudi u odnosu na koliko nas ima. Pa isto kao i kada je u pitanju rock'n'roll. Pa isto, zato je o tome i pričam. Hoću da kažem da je ista priča. To je jedan, zapravo, isti krug ljudi koji ide iz jednog pozorišta u drugo, gleda predstave i ima ljudi koji nikad nisu ušli u pozorište i niti će ući. Znači, mi smo nekako osuđeni, koji vi, da radimo iz ideala i za ljude koji to razumeju. Znači, nama... Konkretno u pozorištu nije popularnost pravi cilj. Jeste da napuniš salu, da svima nama to prija, ali to nikad nije ekonomski isplatilo, jer cene karata nikada nisu dovoljno visoke da bi se to isplatilo. Znači, to je pitanje zadovoljstva glumca da igra pred punom salom. Ali, s druge strane, imamo i neku svest, to je neka misija koju mi radimo, a s treće strane, to je naša potreba. Evo, upravo ovo što si ti rekao. Znači, mi pravimo predstave jer nas nešto boli ili nas nešto ushiti i želimo nešto ljudima da kažemo i da podelimo to sa njima, ne samo da ih zabavimo.
a onda mi dođu ljudi kao, jel imaš neku predstavu, pa jel ima nešto smešno, nešto relaksirajuće, nešto... Evo, bit će sada Nušić. A mi sve obrnuto, ovaj Nušić, ne znam, ne smem ništa da kažem unapred. Urban obećava da će biti i smešno, ali bit će i ozbiljno. Znači, mi na neki način, šta u stvari, imamo određenu potrebu da nešto kažemo kroz umetnost i to je pitanje... Da ostavite trag. Pa da. Meni, lično im ljudima sa kojima ja radim, je to zapravo primarni motiv, ne popularnost. Maja, inače, ostavlja trag i u Krsmancu, je li tako? Tako je, samo u Akademskom pozorištu Branko Krsmanović, kolega moj reditelj Filip Greenwald i ja smo na poziciji umetničkog direktora. U aprilu mesecu smo imali divan festival pod nazivom Humani Teaterian. Imali smo puno gostiju, Anu Ćurčin, ona nam je otvorila festival, izdavačka kuća Lom. I od prikupljenih sredstava planiramo da renoviramo pozorište koje je davno zaboravljeno. U centru Beograda je i šteta da se tu ne igraju predstave naših mladih kolega. Znači, Maja je umetnički direktor tog pozorišta. Tako je. I ja mogu da se pohvalim, evo mi sada 11. juna imamo divnu društveno angažovanu predstavu Dar, autora Milane Đorđević i reditelja Miloša Đorđevića. To je divna predstava o ljubavi, o prihvatanju, o različitosti, od koje mnogo možemo da naučimo. I eto, ja bih pozvala se ljudi da dođu 11. juna u 20 časova da pogledaju tu njihovu predstavu. Vladimire? Čekajući Godot u Ateljevu 212, koju već 5 godine igramo. Dve godine u Ateljevu? Dve godine u Ateljevu 212, da. Koja je nastala na Fakultetu dramske umetnosti, koja će se verovatno igrati u pozorištu Lektira, doći će na red, što spada u Lektiru. Prva parnica, jedan manje poznat Nušićev komad, evo opet po ko zna koji put Nušić večeras. I moram da kažem, u prošlom mesecu sam imao i premijeru, baš ovde preko puta Beograđanke u Studentskom kulturnom centru, opere Služavka gospodarica. To je bilo neverovatno kad su me zvali da igram u operi. Ja ne znam da pevam, ali zaista, ni za musical, kamoli za operu. Ali u operi Služavka gospodarica postoji sluga Vespone koji ne priča. Tako da sam odigrao celu predstavu sa pevačima i to je divno jedno iskustvo. I ne verujem da ću ga imati ponovo u životu. Nikad se ne zna. Nikad se ne zna, ali stvarno je redko. Hvala vam puno. 10. idemo na koncert Kikije na Tašmajdenu, je li tako? Ja ću biti tu 100%. Pa, ne sumnjivo. A 21. gledamo sumnjivo lice. Tako je. I od septembra smo ponovo u pozorištu Lektira. Naravno. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama, dragi gledalci. Ponovo na kraju slušamo Tolju. I da podsjetimo još jednom, on ima koncert sutra u Domu omladine. Nisam pogrešila. Naše vrijeme je isto kao što je bilo i nekad. Nema promjena i mi smo ista djeca i svi ljudi ista stvar. Neko nešto uvijek priča, no te dobija i kada ne traži. Sunce uvijek svoje zrake baca i na istine i laži. Možda sad samo mi smo korak dalje od juče, malo bliže tom svjetlu. Možda ni svjesni nismo da je istina blizu, dok je svjetlo su nama. Naše vrijeme je isto kao što je bilo i nekad. Nema promjena i mi smo ista djeca, isti ljudi, ista stvar. Neko nešto uvijek priča, neko dobija i kada ne traži. Sunce uvijek svoje zrake baca i na istine laži. Možda sad samo mi smo korak dalje od juče, malo bliže tom svjetlu. Možda nije...